Veliki pozdrav svima ljudi, moje ime je Nexus Valas i dobrodošli u moj novi video. Danas nećemo igrati ništa, nego ćemo raditi unboxing. Znači, ja sam pre dana poručio i12 slušalice TVS-ove i danas su mi stigle, ali evo, otvorio sam kovertu, u kome mi je račun i sve, znači sve onako lepo, sve zapakovano i dobio sam slušalice. I da, pre svega, da ne zaboravite se subscribe-ujte na kanal za još ovakvih videa, da me lajkujete ovaj video, da me zapratite na Instagramu d_nexus_valas. Obavezno znači. I evo, nisam otvorio još pakovanje, evo da otvorim. Iskreno, tražio sam, oni kao pitali su sa profila Maskice26 na Instagramu, svaka im čast, znači evo, poručio, dobio po vrlo povoljnoj cijeni od 1800 dinara, znači vrlo povoljno, poštarina nešto mi koštalo oko 300 dinara, znači vrlo povoljno i za svaku pohvalu. Ali evo probamo slušalice, znači slušalice, otvorimo ih i ajde, evo što dobijemo. Znači dobijemo uputstvo, evo ovako uputstvo. Uputstvo dosta dugačko na kineskom, a i s ove strane ima na engleski, ali manje više gleda se kako se to koristi. I da pređemo na glavni deo. Evo šta se dobije, znači dobijemo i slušalice u toj kutici. I dobijemo kabel za punjenje. Ovaj je mali, ali to je ono bukvalno što kopija AirPods pa ima taj iPhone-ov kabel za punjenje. Tako da, lepo izgleda evo sve, manje više, evo ovi svi delovi. No, ajde mi da pređemo na glavni deo. Znači slušalice. Ajde ih otvorimo polako. Evo, ovo da vam pokažem, izgleda vrlo lepo i vrlo primamljivo. I evo otvorim, stavim. Evo, odmah, čim ih izvedite iz kutije, kreće lampica da svetli. Čim ih izvedite iz kutije, na obe. Evo, na obe svetli. I evo sad ću da skinem slušalice i da ih isprobam. Sad svetli na jednoj i potrebno je Bluetooth uparavanje. Idemo. Znači, uključujemo Bluetooth. Sve je lepo. I evo, samo da ih povežem, dobit ćete ovako pisaće. Čekajte da vidite. Evo da skroz gore, i12 PE. i12 PE će da piše. I to stisnete i poveže. Sad ih stavite jednostavno u uši i uživate. Sad da berem pesmu. Ajde da beremo neku pesmu. Idemo na sve pesme, znači uzet ću neku sa bitom da čujem kakav je bas. Ja prvo ću malo samo da smanjim. Jak je zvuk. Sviđa mi se. I da, plus one, znači one imaju za stopiranje ovako ovdje gore. Kod ove rupice, znači vi samo to pipnete i muzika se stopira. Evo i dokaz, evo opet stisnem, pustim. Evo pojačam malo da malo čujete. Ovo je maksimalno. I evo samo stisnem to. I pauzira se. Znači, sve u svemu, slušalice su jako dobre i odlične, zapravo šta više odlične. I jednostavno za svaku pohvalu i zadovoljan sam, tako da i kad lepo završite slušanje, lepo odložite ih u kutiju i što je isto pohvalno, automatski se ugase. I kreću da se pune u kutiji. Ukoliko u kutiji ima baterije, automatski kreću da se pune. Eto ljudi moji, to je bilo to za ovaj video. Ostavit ću vam link u opisu profila Maskice26 koji su mi prodali jednostavno. Taj profil mi je prodao preko Instagrama ove slušalice, jednostavno hvala vam, jako mi se sviđaju, svaka vam čast, svaka vam jednostavno čast i nadam se da ćemo dalje sarađivati. Eto ljudi, to je bilo to za ovaj video, vidimo se u sljedećem. Ćao!